Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje, najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi show Bliz. Dobrodošli. Mi smo spremne. A vi? Isto mesto, isto vreme. Za najekskluzivnije goste i najšokantnije teme. Naš večerašnji gost je neko sa kim sarađujemo godinama, pa čak i od prvog trenutka kada se pojavio na javnoj sceni. Lep, zgodan i neophodan. Prek je naravi, ali iskren, čime je i kupio publiku. Reality sam ja drugačije doživljavao, znaš, nisam ja baš mislio da je normalno prevariti nekoga, da je to, znaš, da je to sve poželjno i to, znaš. Šta ćeš ti u realityju ikada, sa takvim razmišljenjem i... Ne, vidite, vidi, ja kao neko ko je mlad. Da. Kao neko ko je mlad, kao neko, pa nisam ja u, ne znam, ni ja... U kamenom dobu i nisam u inkubatoru u 22. godini. Od samog starta proglašen je za favorita. Borben, iskren, strastven, a onda se učutao. Da li je neophodno biti budala u realitiju da bi bio uspešan realiti igrač? Stvarno mi je bilo nekako sramota od drugih ljudi, njihove sramote. Ali to se videlo. Stvarno mi je bilo iskreno sramota. Pa čekaj, brate, da li je moguće ovo? Da, pa probali ste. Da li je moguće da stvarno neko... Joj, neke stvari, brate, mislim, nisam ja, znaš kako, pa imam ja svoje momente, znaš, nisam ni ja, ali stvarno se ponašam onako kako želim da živim. Šta se dogodilo? Momak koji grize, bori se i takmiči, naprasno napušta reality usred sezone. Njegov misteriozni izlazak iz realitija šokirao je sve. A nas dve vam večeras otkrivamo pravi razlog. Ne želim da se ponižavam, ne želim da... mislim, kako da ti objasnim, ne želim stvarno da radim nešto što je protiv mojih nekih principa. Tako je, znaš, da. I prosto imam način na koji razmišljam i... ja sam na ugovor, naravno sam na ugovor izašao, nisu mi izglasali gledalci. Sigurno jesam pobjednik. Vi gledate Show Bliz sa Mensurom Ajdarbašićem. Ostanite uz nas. Dobroveče, poštovani gledaoci. Kao što ste navikli, svake subote u 18 časova ovde u studiju je vatreno. Međutim, večeras imamo specijalnog gosta koji je došao na Hype televiziju da ispoštuje nas s obzirom da imamo dugu saradnju i da mi uvek ispoštujemo njega, a i on nas. Večeras sa nama u Show Blizu Mensur Ajdarbašić. Dobrodošao. Bolje vas našao. Hvala. Kako si, Mensure? Kako ti zvuči najava lep, zgodan i neophodan? Sa potpunim pokrićem. Jel' tako? Sa potpunim pokrićem. Izgledaš fantastično, moramo da ti kažemo. Obično oni koji izađu iz realitija kao, ja vidi kako se raspada, vidi kako... Ti izgledaš nikad bolje. Pa dobro, sad nije to u potpunosti na moju formu za koju ja smatram da je dobra, ali dobro, nije tako loše. Nije tako loše. Jel' možeš da kažeš da se u ovoj sezoni nisi toliko potrošio kao u prethodnim? Mogu. Mogu slobodno. To je s namerom, da. Pa, naravno. Mislim, znaš kako, osjećao sam se tako i tako sam se ponašao, shodno tome kako sam se osjećao. Znaš, bio sam miran, poučen, nisam imao neku potrebu za nekim, ne znam... Eksponiranjem. Pa ne eksponiranjem, mislim, šta mogu da uradim novo, osim da pokažem ono što jesam. Znaš, bio sam u raznoraznim fazama, u raznoraznim stanjima. I ja se, ono, neke stvari koje su mi se dešavale su me baš, ono, zbog njih sam se baš neprijatno osjećao. I ovako sada trenutno sam stvarno neko kog ne interesuje više nešto poput toga, tog tipa. I onda sam komentarisao, sjedio i povremeno komentarisao, znate. I smatram da je i to nešto. Da. I to je dosta. I to je dosta. Ali mnogi su baš oduševljeni što si doneo tu odluku. Nekako se osjetila se ta energija. Vi ste mene upoznali, vi mene volite tako kako i jesam. Nema potrebe da se ja sad nešto ubacujem u prvi plan. Pa ne, nego mislim, mogao sam ja... Mogao si. Ja sam mogao da radim što se kaže, ali me stvarno to nije interesovalo. Baš me nije interesovalo. Htio sam da komentarišem, ne želim da se ponižavam, ne želim da... mislim, kako da ti objasnim, ne želim stvarno da radim nešto što je protiv mojih nekih
principa. Tako je, znaš, da. I prosto imam način na koji razmišljam i shodno tome me zbog toga i voli. Volite, naravno. Taj ogroman broj. Ogroman broj ljudi i veliku podršku imaš i u najavi. Naši gledalci su mogli da čuju da zapravo taj tvoj karakter, ali prvenstveno što si iskren i uvijek radiš stvari koje su iskrene. Znači, ako te nešto kaže smara, ti ćeš biti smoren. Nećeš biti nasilno nešto da moraš da se glumiš, što kažu za gledalce. Ne, stvarno ne radim ništa na silu. Ja sam poznat kao neko ko ne može da radi ništa na silu. U smislu da ti meni sad kažeš da ja to radim, a da to nije u redu i da ja to radim, to nemaš. To ne postoji novac, nego ne znam, ne postoji uslov. Stvarno ne postoji uslov da se ja ponašam onako kako nekom određeno odgovara. Ne kažem da je to bilo ko od mene zahtijevao, samo eto, ja imam potrebu to da kažem. Ponašam se potpuno prirodno, onako kako se osjećam, uvijek. Da. I možda me to i košta, znaš, često i to, ali sam odlučio, ako već ne mogu da se ponašam kao većina, ajde onda da ne budem dio te većine. Bravo, svaka ti čast. Znaš, i onda ajde, bolje ponekad i da čutiš, to mi je drug često govorio, kaže, ne pričaj puno, kaže, ćuti. Mnogo, kaže, ćuti i slušaj. Ćuti, slušaj i ne pričaj puno, kaže. Pusti ljude da sami pričaju o sebi. O sebi, tako je. Mnogo toga se dosta više i kaže i razume u tišini, je li tako? Pa, znaš kako bolje se sagleda u tišini. Za neke stvari ti ne trebaju reći. Upravo. Ja volim nekako da kažem u našoj emisiji da je negde karta za ulazak u naš studio je istina. Ja mislim da si ti baš osoba i gost koji je platio cenu kada je u pitanju istina. Koliko te je koštala tvoja istina? Pravda ne postoji. Mislim, to može samo da te... Ajde sad da dajem neke primjere iz nekih drugih sfera. Nije pametno. Ali koga briga više šta narod misli i šta je u redu? To više ne stanuje u svijetu. To više ne stanuje u svijetu. Šta je u redu? U redu je ono što pojedinci misle, za šta pojedinci misle kojima ide u korist, da je to u redu, to je u redu. Više nije u redu ono što bi trebalo možda da bude u redu, što je vjekovima unazad bilo u redu. To je to. Upravo sam to htjela da te pitam. Prvenstveno na tebi se vidi velika transformacija što se tiče psihe. Prosto sazreo si. Nema više onog mentora koji je na oko, da kažemo, nervozan. Tačnije, nezreo. A složit ćeš se sad kada pominješ ono što nije okej, što je nekome okej, a nekome nije okej. Složit ćeš se da u današnje vrijeme zapravo nema iskrenosti, nema prave ljubavi, nema tih pravih vrednosti kako smo svi mi učeni. Tako je. A sve je nekako lažno, pa nisam ja ništa, znaš kako bih ja to nazvao, prosto okruženje u kojem odrastaš te čini čovjekom. Tako je. Nije sve, znaš, možeš ti, imate roditelje koji vaspitavaju svoju djecu, pa oni na kraju budu sve suprotno od onoga što oni žele. Da, apsolutno. Znaš, i ako ti je bitno, ako je okruženje loše, džabe ti vaspitavaš nekog u nekom... tipa u nekom objektu drugom, tipa kuća ili ti naš stan. Ako ti okruženje loše, ako je oko tebe sve loše, ako sve zavisi i kakav je mentalitet i svega toga ima, znaš. Ne kažem da treba da bude sve ono, znaš, ovako. To stvarno nema zbog. Jako loše. Jako loše. Jako loše, ali opet treba, mislim, znaš, gubi se sve to, previše je sve postalo normalno, znaš. Da. Nisam ja neko stvarno ko... Ne, apsolutno se slažem. Ja sam vrlo neko ko, znaš, ko prati Sestran, trendove široko, i ko je uvijek u medijima i na televiziji konstantno i sve znam i šta je u redu i šta nije u redu, znaš. Da. Ali prosto ono... Neke stvari nisu u redu. Neke stvari mislim da nisu u redu i ne treba da se i treba možda da se negdje iskorijene, ali neću biti ja taj koji će se tim baviti. Samo pa ne možeš kao pojedinac da uradiš mnogo toga. Naravno, da. Ne možeš ni kao većina više da uradiš, pa, tako je vrijeme došlo. Nameće mi se pitanje šta ćeš ti u realitiju ikada sa takvim razmišljanjem i... Kao neko ko je mlad. Da. Kao neko ko je mlad, kao neko, pa nisam ja u, ne znam, ni ja u kamenom dobu i nisam u inkubatoru u 22. godini. Znaš, prosto sam ja neko ko, kada je bio slobodan, nije bio u vezi i, mislim, bio, ponašao se shodno svojim godinama. To, znaš, i trenirao i, ne znam, i radio poslove tipa fitness instruktoru u nekim hotelima.
kako se zove, imao društvo svoje, imao svoj privatan život. Tako sam, znaš, izlazio kao i svi normalni ljudi, znaš. I htio sam da idem, o, eto šta je to reality, smatram da reality sam ja drugačije doživljavao, znaš, nisam ja baš mislio da je normalno prevariti nekoga, da je to, znaš, da je to sve poželjno i to, znaš, da varanje, blud, tuče, razvrat, haos, sve može, samo, znaš. Znaš, samo da je haos. Sve je normalno. Danas je to normalno. To, znaš, to što me često, ali stvarno iskreno to često izluđuje ta rečenica, da, kako se zove, da je to sve okej, danas je to na svakom ćošku. Znaš što mene izluđuje? To što je meni to čista pojava. A vi kao kući to ne radite. Nema to, joj. Pa, e, ne, to mene izluđuje. Pa ne radimo. To što je nešto česta, to što se nešto često pojavljuje i dešava, ne znači da je to u redu. Tako je. Znaš, tako je. I ne znači da treba sa tim da se usaglasimo i da to prihvatimo tako. Ne treba, da uzdižemo. Ne treba da ga prihvatimo i ne treba da forsiramo i ne treba te stvari da... ne treba da šaljemo lošu poruku na bilo koji način, znaš. Apsolutno. I ako su danas skandali najpoželjniji, ako mediji najviše danas pišu o skandalima, skandale, i ako to najviše prolazi, ako je to najčitanije, i ako... Jeste. Ne znam, mislim... Ok, niko ne čita nešto što je normalno, lijepo, pozitivno, nikog to ne zanima. Koga to briga, znaš? Realno, svi vole da čuju nešto loše da se desilo i da se svi iščuđavaju. I ne smatram da se drugi ljudi tješe time da joj vidi kako je njima, meni je ovako. Znam, kakav je to parametar za svoj problem. Tipa, joj, čuti, vidi kakve oni probleme imaju, mi nijemo nikakve probleme. U stvari imamo dio nekog, imaš neki problem, tipa, i ti se tješiš tako što ima neko veći. Da, mislim, pa je tvoj kao manji. Ono, pa je tvoj kao manji, pa znaš, kao ti srećen. Si bolji. I bolji, znaš, no. Joj. Da, osjećaš se bolje zato što vidiš da ste nekako... To jeste psihologija realitija, to su mnogi komentari. Nevezano za reality, to je generalno u životu ljudi, imate masu ljudi koji prate reality, znaš. Ali opet, svi oni koji prate reality projekte bilo kakvog tipa se oni se negdje i oni zgrožavaju na te stvari. Nisam čuo nikog da stvarno pozitivno reaguje na mnoge situacije i mnoge stvari koje se dešavaju u realityju. Dešava se na primjer da podrže neku osobu iz realitya, ali opet osude čin. Okay, ali nije reality kao projekat kriv. O ljudima koji dođu u reality bravo, i gledate, prave takve i propagiraju to što propagiraju. Yes. Niko tebe ne tjera da ti radiš, ne znam, tamo da budeš budala. Tako. Ako moram tako da se izrazim. Mislim, ti samom sebi te stvari, znaš, ponesete sve to. Reflektori kamere, televizija, znaš to, ljudi se zanesu često i znaš. Čak ljudi koji su dugo godina tamo ne znaju sa tim ne znaju da se ponašaju. Znaš, nego ih zanese slava, sve to će nema. Vidi ovo, ne možeš ništa na silu. Ako si rođen za to, ako si jaka ličnost koja izaziva pažnju, koju hoće sve ovo, onda nema potrebe ti da siliš nešto. Ti možeš sami svojim prisutom da osvajaš široke narodne mase. Ajde sad, ovo jedno pitanje. Tačno ću se nadovežiti na to što si sad rekao. Da li je neophodno biti budala u realityju da bi bio uspešan reality igrač? Pa, nažalost, izvinjam se. Baš me zanima tvoje mišljenje. Nažalost, moraš da se... Znaš kako? Moraš na neki način da se ponižavaš, da ti dozvoliš sebi, jer to je zanimljivo. Da. To ljudi gledaju. Moraš biti budala. Moraš na neki način, ne sad ono, znaš... Ali moraš preći granicu. Moraš granicu pristojnosti svoje. Da. Jer negdje dođeš u takvu situaciju. Moraš da pređeš preko sebe u nekim situacijama. Svakako ispadaš budala u nečijim očima. Pa ne znam, ako ćeš da budeš... Pa evo, mislim, ajde da prokomentarišemo neke situacije koje su se godinama unazad dešavale, a i ove, to kažem zato što, evo, vidite, komentarišu se učesnici realitija, šta uopšte dozvoljavaju sebi i zašto. Kažu da je iskreno, ali je li pametno? Baš tako. Ono što moram također da te pitam sad vezano je za opet to vaspitanje kuću. Imamo te neke reality učesnike, kažu reality veze, pa da li su to isplanirane? Oni unapred sad planiraju ko će s kim da bude u vezi, ko će s njim, s kim će se svađa i ostalo.
Kristijan i Kristina, pa oni sad imaju porodicu. Da li smatraš da i te reality veze zapravo imaju rok trajanja, s obzirom da su započete u realityju? Pa znaš kako, iskreno, ja stvarno ne poznajem njihove privatne živote, niti njih toliko... Da li veruješ u reality veze generalno ti kao mensu? Ja ne. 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 Prosto na takvom mjestu ja mislim da su svi foliranti. Reality, pa ne zato što su foliranti, nego zato što... Je napolju skroz drugo. Pa ne znam, ja malo... Iskreno, ne znam šta bih ti rekao. Na to baš ne bi da komentarišem stano. Ipak oni ljudi, oni su i u braku i vjerojatno imaju svoju porodicu, čekaju svoju djecu ili ih već imaju. I ne želim stano, neprijatno mi je uopšte da... Isto moram da, sad vezam opet za reality, s obzirom da si izašli iz njega, ja moram da se setim. Bila je jedna scena u realityu, ja sam gledala i ja sam bukvalno plakala od smeha. Koliko si ti ove sezone bio totalno drugačiji. A to je neka scena da je neko bilo valjda urlanje, da kažemo, za stolom. A ti si sedao na onoj trosedu ili šta je već tamo i samo si otvorio onaj prozor da ne vidiš. Da ne vidiš. Znači, to je hit. Apsolut, kao da si zatvorio vrata, otvorio prozor i sad ti više ni ne vidiš tu. Haos za stolom, mensur otvara prozor da se... i ne vidi se više, nestaje iz kadra. Ali bio, iskreno, pa znaš kako, ne znam, stvarno me bilo nekako u nekim momentima sramota od drugih ljudi, njihove sramote. Ali to se videlo. Stvarno me bilo iskreno sramota, pa čekaj, brate, da li je moguće ovo? Da, pa probali ste. Da li je moguće da stvarno neko... Joj, neke stvari, brate, mislim, nisam ja, znaš kako, pa imam ja svoje momente, znaš, nisam ni ja, ali stvarno se ponašam onako kako želim da živim. Da, tako je. Znaš, pogotovo, mene ljudi ne poznaju, znaš, znaju me s televizije iz nekih tamo davnih odnosa, lupam, znaš, ne daj Bože, ali opet, evo, na primjer, bio sam u ovoj godini, stvarno sam neko ko vodi računa, ne zato što ja želim da bude, nego ja sam prosto takav. Znaš, ono, volim sebe. Volim sebe, ali volim i da volim. Znaš, volim sebe i volim i da volim. Ja ljudima koje volim dajem sve. Sve i stvarno sam, i kako sam sve i brižan i pažnja, ali imam ja svoje neke naše momente, ali ja sam, mislim, volim da sam, ono, naš, sebi, da sam, da vodim računa i kako ću se izraziti, da čuvam i svoje brade, da se ne brukam, da se ne ponižavam. Da si zapravo, ti kad se pogledaš u ogledalo, da si ti zadovoljan sobom i da se predstaviš ljudima onako, složit ćete se svi i svi koji gledaju, zapravo svi više volimo mensura sada kakav je, nego kako smo ga gledali ranije, to opet ima veze sa tim okruženjem i sa ljubavnim vezama, naravno, ali da li je, na primjer, ova sezona, nema veze, ovaj period tvog života, da kažemo sada, neko ko je pravi mensur i ono što bi ti sutra i u životu želeo da budeš, baš ova slika. I iskreno, ne želio da budem, bit ću... Ne, mislim, kako si sada, želiš da se nastavi tako. Ali jasno, pa naravno, ono će biti ovako ili možda samo još bolje. Tako je. Naš gore ne može biti sigurno. Zato što prosto ja prosto živim, stvarno živim takav način života. Znam šta, mislim, ja vrlo dobro znam kakvi su moji interesi. I onda sad ja ovdje previše pričam o sebi. Znaš, malo mi je i to bez veze, onako što se kaže. To je vrlina. Pa znaš kako, sad da ja pričam ovdje, da ovaj, znaš, da reći će neko, znaš, evo ovaj priča sad o sebi, znaš, sve najbolje, kao da je on Bogom dan i savršen. Ti malo pre reče koga briga što će narod. Ne, ali ne kažem koga briga, ali ja ne volim previše tako da pričam o sebi, znaš. Da. Zapravo, mensur ćuti, ne priča mnogo o sebi, ali najviše od svih ljudi koji su u medijima, konkretno realitu, s obzirom da smo u toj sa temi, radi na sebi. Pa znaš kako, ja samo imam neke svoje ciljeve, znaš, i sad radim na sebi, ništa ja sad posebno da uzmem knjigu i sjedim u kući i sad, ja znaš, kao radim sa sami, sad to ne smiješ, upišem pravila tamo na papir, sad se ovako ponašamo. Jesi imao puškice na rukama, kažeš, a čekaj, ovo ne smije. Ne, to stvarno, ja se tako ne ponašam, živim potpuno prirodno, lagano, opušteno i onako lagano. Publika je zavoljala mensura. Obe strane, znači, obe strane mensura. I ovu koju sada vidimo, staloženu, zadovoljnu, mirnu i onu verziju iskrenu, ishitrenu. Zanima me kako si uspeo, pošto je publika, kažem ti, navikla da mensur ne može da prećuti nešto što mu onako zasvrbi. Kako si uspeo, evo, 6 mjeseci, ali tako, koliko si bio unutra, kako si uspeo da kažeš, ajde probudit ću ovo sada? Ne, znaš kako, šta, ono, mene ne brine. Ne brine, ne potresa me to što ti možda misliš da, ili bilo ko drugi,
znaš, da ja, da se foliram ja, znaš. Zašto moram da budem iskren samo ako sam loš? Ma ne mislim ja na to, ne, nisam ne razumeo. Ne, osvrćem se mislim na tebe. Mislim na onu dečju iskrenost. Ma jasno. Da kada čuješ nešto i zaplačeš i baciš čašu ja, vidi, i to, mene, na to mislim. Meni kad je teško, ja zaplačem, ali šta, sad, zbog čega treba da plačem. Negdje gdje ljudje mi potpuno, nemam potrebu za prosto, tim. Prosto, ove sezone ti se nisi uneo. To je to. Otišao si odradio posao, uzeo novac, doviđenja, prijatno. Naravno, ali za čim sam trebao da plačem? Šta sam trebao da bijem nekog? Mislim, ne razumijem. Vidi, ja sam stvarno neko ko ne dira nikog i miran sam i stvarno ne diram nikog prvi. Ali teško da dozvoljam da mene neko dira. Ono, vrlo dobro ja ocijenim da li možeš ti da me ugroziš, ne ti konkretno, ali neko, da li može da me ugrozi nečim. Tipa što se on dere na mene, šta on meni, mislim, što on mene pokušava da isprovocira. Misliš da je on nešto mudri od mene to što ja ne, to što on to pokušava, a ja ne reagujem. Ko je tu onda mudri, jel tako? Pa ne znam, evo neka procijene oni sami. Da, ali kako se uspuno prećutiš, na primjer, nekima nešto? Ne kažem da je neko i pokušao da ti isprovocira, samo prosto dešavalo se neke situacije sa kojima, koje ti ne podržavaš. Kako si uspeo da se iskontrolišeš, da kažeš ljudi, bre, kako bre možeš? A možeš mi dati, možete li mi pa dati konkretno, neki primjer? Pa konkretno, eto, pričali smo malo pre da se negde ti zalažeš za te neke vrednosti, dobro, da ne podržavaš neke stvari. Evo konkretno situacije Aneli. Ovo je prva situacija gdje si ti mogao da komentarišeš i bio si, nisi bio, kako kažem, nisi imao nikakvu priču, bio si sam za sebe. Tako je. I hvala Bogu da smo upoznali i takvog mensura. Kako si uspeo da jednostavno kažeš, ma baš me briga, bre, ljudi, radite što hoćete? A čekajte, šta sam ja trebao, mislim, šta ja, da li ja mogu tu nešto da promijenim? Ne možeš, ljudi su navikli da te čuju, kako su pa onda, znali su ljudi vrlo dobro šta ja mislim. Uh-huh. Ja sam to rekao par puta, ali ja nisam htio da ulazim u neke, ajde, nisam htio da ulazim u neke dublje rasprave, i ne sa njima konkretno, nego nisam htio stvarno da ulazim u rasprave, da se ja ubjeđujem sa gledaocima, da li je to u redu ili nije to u redu, znaš. Da, da, i sada ja ulazim u neku dublju svađu, u dublji haos iz tih razloga, znaš. Ja, ako ćete prihvatiti ono što ja mislim, onda ću ja komentarisati. Ako nije prihvaćeno, ako je nepoželjno. Ako je nepoželjno ono što ja mislim, a smatram da je u redu, onda ja neću ni komentarisati. Rađe ću da ćutim, nego da pričam Nešto što ne mislim. Iskreno, da nije iskreno. Mislim, apsolutno se slažem. Prosto... I šta ja ima tu da se potresam oko nečijeg života, čovječe? Bavim se svojim životom. Ti ako misliš da je to za tebe u redu, izvoli. Mislim, živi kako hoćeš, šta me briga. Prosto, ja smatram i generalno i u realitiju i pre i sad i ove sezone, neke stvari koje nisu u redu su eksponirane i prosto ljudi očekuju da se to podržava. Ne podržava svako te stvari koje se dešavaju u realitiju i u redu imati suprotno mišljenje od toga. Prosto. Normalni smo ljudi. Normalno imati različito mišljenje. Ne samo u realitiju, nego generalno u životu. Apsolutno. E sad, vezano za realitiju, mnogi su pričali sad da li je istek ugovor, da li mi je nedostajala devojka, šta je pravi razlog izlaska za realitiju? Ja sam, imao sam, ok, u tom ugovoru svi pričamo sada, ali... ja sam na ugovor, naravno sam na ugovor izašao, nisu mi izglasali gledalci. Da, glupo je da kažemo, ti stvarno imaš ogromnu podršku i glupo je da ljudi ne znaju to. Okay. Ja sam to negdje u nekom intervju rekao da sam izašao na ugovor i izašao sam, naravno, više puta sam rekao zbog svog ljubavnog života i zbog svojih i drugova i porodice i svega. Ono, nedostajalo mi malo, mislim da mi je bilo sasvim dovoljno. Ono, ajde da to ne, znaš, previše sad ne, znaš. Da, neće da potencijal. Da, ali eto, rekao sam to više, stvarno sam više puta to rekao. I smatram da sam, pa mislim, sigurno jesam pobjednik sezone 7. Ja sam, znaš, sigurno, eto onako ja mislim to je svima jasno. Mislim, šta treba pričati, ali po cijenu pobjede ja se stvarno nisam tio, ono, znaš, i ljudi su mi stvarno zamjerili to, trebao si da staneš, trebao si da pobjediš. Ja sam ubeđena da bi on pobjedio. Ma, i vjerujte mi da sam ja svjestan svega toga bio, znaš. Ali nisam mogao, znaš, nesrećan bi bio, znaš, da sam ostao tamo i dalje i da, znaš, ne bi to bila prava pobjeda, je li tako? Pa ne bi se ja osjećao dobro sada da se ja super veselim se tamo, a nisu oko mene ljudi koje volim, razumiješ? Teško mi pada, znaš, ono, smatram da ne zaslužujem da ako moji
ako neko možda zbog mene negdje tužan, da se ja neđe veselim zarad, znaš, sebe nešto i onda se nisam ni ponašao nešto, znaš, sad da sam tu zaboravio na njih, bili muo za njih, pa ću ja da radim, znaš, idem ja sad lagano, ovo je moj život, moja prilika, idem ja, znaš, nisam baš sebičan toliko. Pa nisi sebičan, ali mogu sam da iskoristim, znaš, uvijek ja mogu da svugdje, znaš, meni, ja sam uvijek dobrodošao, nisam nigdje vrata da stvorio, što se kaže, znaš, zajednicom, bilo koji mediji, bilo koja televizija, tako da, i što se muzike tiče, tu uvijek ja uvijek to mogu da pokrenem, znaš. Što kažem, muzika, pesma, ovamo s druge strane, kickbox, teretana, McGregor, sve to uporedio s njim. Da, ali stvarno čovječe, u nekim trenucima stvarno posjetite kad si onako u tvom gasu, razumeš, stvarno jeste. Ono što također moram da te pitam, da li si zapravo izlaskom iz realitija, nakon isteka ugovora, dobio veću nagradu nego da si pobedio u realitiju? Moja nagrada je svakako napolju bila, a što, mislim, moja lično. A što se tiče finansijske nagrade... Ne, mislim, ličnu satisfakciju. Da, naravno da to, mislim, to je moja pobjeda. Svakako, ne moja, nego nema naša. Cijenu. Nema cijenu. Nema to. Stvarno neke stvari nema i cijenu. Mislim, ne možeš neke stvari, ne možeš parama da kupiš. Ne možeš da kupiš parama ljubav, ne možeš da kupiš parama zdravlje. Ne možeš da kupiš, znaš, mnoge stvari, ne možeš da kupiš parama, znaš. Pa dobro, znaš šta, vidi se da sam sretni, baš mi je drago što... Da, vidi se da je sretni, da se sretni, stvarno mi je mnogo drago. Zato što stvarno mu cakle oči, stvarno izgledaš i predobro, i presrećno, i prezadovoljno, i baš mi je drago. Jer prošli put kad si baš i bio iscrpljen, vidi se da si nezadovoljan, i to se sad baš pucaš od sreće, zdravlja, lepote, šta god, želimo ti sve najlepše, stvarno mu... Hvala Bogu, smo da se tako nastavi, hvala Bogu, naravno. Znaš što mene zanima, kada si ulazio u reality, koji je moment kada si ti, na primjer, ti si ušao raspoložen, nije bilo da kao da si razočarano ušao u reality. Koji je bio moment u reality kada si ti shvatio, baš kao što si izjavio za jedne medije, ovo više nije mjesto za mene? Pa to je prvih 5 dana. Ne zato što ja podcjenjujem, znaš, ja bih više volio da je to nekog sportskog karaktera i da manje traje. Znaš? Da. To mi je bilo prihvatljivo. Ali zbog ljudi koji se godinama tu pojavljuju, ja ne mogu da boravim u tom prostoru sa ljudima tim. Znaš, ne želim uopšte se ne osvrćem na reality kao projekat televizije. Nema veze s televizijom, nema, naravno, ljudi da se ne shvati pogrešno što se toga tiče, tu sam maksimalno ispoštovan i... I ti si njih ispoštovao i oni tebe. Tako je, stvarno, to bih stavio po strani. A što se tiče ljudi koji se pojavljuju generalno u realityu iz godine u godinu su mi, znaš, ono malo... Taj čovječe Boži, pa ne može niko na silu da te, znaš, ne znam odakle se oni pojavljuju, ne znam gdje ti ljudi stanuju, ne znam kako bi, ne bih da uvrijedim nikoga, ali prosto, znaš, ono... Pa za neke javna scena, za neke, brate, mili, nije ono... Brate, danas, nažalost, svako može na televiziju. Skoro mi je jedna gospođa napisala baš na društvenoj mreži da je pred reality bio za pevača koji su, da kažemo, zaboravljeni pa da vrate karijeru. Za neke mlade ljude koji hoće da se, kao, da bupnu se u javnost, ono, da ih primeti neko. Za osobe poput tebe koji hoće da se bave javnim poslom, koji imaju tu neku harizmu, televizijsku harizmu. Televizijsku, da. Znaš, nije prosto za sve osobe. Šta ćeš ti natjeći? Šta ćeš te televiziji, čoveč? Tako je. Svako ima priliku. Mislim da treba sve nešto lijepo. Ne može lijepu sliku da stvori neko ko, ne fizički ružan, nego neko ko je onako, ko je skandalozan u smislu, znaš, ono, ko makar ne razmišlja pozitivno. Da. Znaš, ti nekad imamo prilike kroz reality iz sezonu u sezonu da gledamo ljude koji nisu to i znaš, ne pomaže im ni to što ih narod forsira, gura, ni to im ne pomaže da budu nekako fini, da bude to sve lijepo, da bude to sve, znaš, dno ste dno uvek, ide iz glave, ide iz kuće. Nekad su reality drugačiji naš bili, nekad je baš drugačije bilo i bilo je ono, znaš, baš zdravije dosta, znaš. Okej, bilo je svađe, okej, haos, rasprava, svađa i to je u redu, ali su ti likovi bili tako zanimljivi da ne govorimo o tim realitijima ranijim. Sjećam se tog velikog brata, pa i ranije. Pa izvini, si sad ove s***** i to sve. Da, ima dosta realitija i... Tako je. Pa sve što se ne bazira samo za stolom.
Pa ne, mene taj sto mori. Izluđuje, pa da. To vole, ne znam, to eto, kažu da to ljudi vole, ja to, eto, meni se to, na primjer, ja to nešto, znaš, meni je, prave stvari, mene glava boli. Prave stvari se da podešavaju van tog stola, ljudi znaju da su pod kamerom u tom trenutku. Pa da, za tim stolom se na kraju govori o svim stvarima koje su se dešavale van stola. Znaš, to mora nekako da bude. Reality je takvog karaktera, međuljudski odnos i ljubavni odnosi. Da, to je tako karaktera, koncept, znaš, i to je tako osmišljeno. Nisam ja taj koji će da mijenja to, ali pričam, na primjer, što bi bilo dobro. Dobro bi bilo nešto što je stvarno duha takmičarskog u smislu, znaš, nekih fizičkih aktivnosti. Znaš, nešto tipa, znaš. Kako ti komentarišeš bivše pobednike realitija koji su ili žrtve, ili su prevareni, ili su devojke sa sumnjivom prošlošću, pa su namučene, pa su ono. Što mora da bude mučenje, što mora da bude muka? Da, to se slažem. Što ne može da bude, evo, devojka ima kvaliteta, ovo može da uspije u životu, daj da je poguramo. Znaš kako, ja, što se tiče tih pobjednika, ja sam saglasan tu sa Dejanom. Deki je zasluženo pobjedio. E sad, znaš kako, Deki je priča i svi žrtva ovamo namo. Imao on mnogo grešaka. Sad, da li je on zaslužio da pobjedi ili nije, on je zaslugom naroda pobjedio. Narod je odlučio da pobjedi on. Znaš, i to je u redu. Znaš, to je u redu. I ja to pozdravljam. I on je stvarno zasluženo uzeo pobjedu. Od očaja do sjaja. Ali to vidiš napredak neko da se izvuči iz problema. Znači, opet je na pozitivno. Ali ja ne mogu da kažem da mi je u redu da pobjednica prethodnog realitija. Ne može da bude u redu neko ko prevari momka ili muža javno vjeranika i da pobjedi u realitiju. Pa da. Kako to? Kako je to, mislim, aj objasniti meni, kako je to, mislim, meni je to van svake pameti, meni ja se zgrožavam na to. Ne znam da li neko liči lične frustracije i kako se to, ko to podržava i shvata i ko to razumije. Kako je to poruka narodu generalno? Kako je to, gdje ćeš to, brate? Mislim, naš. I sad, znaš, ne znam, uopšte mi to su te stvari stvarno jasno. Ne kažemo ni mi da to treba da se bude ispred crkve i sad da mi budemo svi to. Ne, naravno da ne. Ali neke prirodne stvari moraju da se poštuju. Treba da se uživaj u životu, radi, šetaj, druži se, treniraj, živi zdrav život. Mislim, sve zavisi šta je za nekog zdravo. Za nekog je zdravo, dođe pet ujutro kući i ne pita ga niko gdje si bio, šta si radio. Znaš, i živiš tako život. Tu dolaze pitanja često kroz reality tim djevojkama i momcima kako način na koji žive. Znaš, nekom je to u redu, nekom to, znaš, ali ja ti kažem, ali nije u redu baš da prevariš svog momka, da prevariš svog muža, da si u smislu djevojka lakog morala, pa da ne biraš s kim ćeš da budeš, da samo bitno da izlaziš, da nemaš... Da menjaš momke, da budeš kada budeš. Svaka devojka ušla u reality, aha, daj da izguglamo da li je bilo u Bujanovcu. Svaka, svaka. Znaš kako, ona je po nekom zaslužila da pobjedi, po meni nije. Po meni nije i eto, ja ne bih sad previše tu da nešto govorim o tome. A Iva je i Grgurić isto pobjedila bilo u sezoni kada sam ja bio. Vidiš, ja nisam tada imao priliku da primijetim, da čujem mnogo toga, mnogo tu priču njenu, ali tu sam bio. Ali uopšte nisam upućen u ništa i ne znam razlog zbog kojeg je pobjedila. Ne kažem ja, treba ženama stvarno dati, ja sam za to da se ženama da sve, shvataš, i neka imaju i moć i sve to super, znaš. Pa ne znam, to prevare, ljudi se na to zgrožavaju. I trouglovi, ne? Ljudi to ne vole. Ja, koliko mogu da primijetim, niko to nije podržao. Niko nije nijednu prevaru podržao, niko nije podržao ništa što je takvog tipa, znaš. Da, da. Evo, i Dalila, čovječe Bože, čekajte malo, mislim. Da. Žena učinje, ono, nije ima li gore? Može li gore od onoga? E, da li znaš da nam je bio na hajpu kod Dejana Dragovića, da nam je bio Karamujić? Vidio sam, drago mi je bilo, poslušao sam intervju. Poslušao sam intervju Insert. Isječak, neki mi je... Svi su fascinirani. Isječak mi je neki izašao, ali nisam čitav intervju. Pogledam, morat ću da ga izguglam pa da pogledam. Jer bukvalno se zalepiš za ekran i gledaš. Jer te neke stvari, na primjer, koje... A to si se govorilo o njima, da? Da, to su neke stvari koje, na primjer, lično mene zanimaju, ali...
glupo mi ga pitam, da kažeš. Jer prosto druge sam vere, ali me sad zanima to. A da li je sad pogrešno što mene to zanima? Nije to ništa. Razumeš? Ne, naravno. I onda u takvoj emisiji gdje ti to vidiš i vidiš sve te odgovore, prosto ti je kao wow, to je. Ne samo to, nego ajde Karamujić, Dalila Dejan, tako je. A to je ta priča bila? To je bila srž. Na kraju kraja, a sad je i Janeli, Asmin i što je Karamujić? Ma joj, ovo nema uopšte težinu nikakvu u ovo što zašavam. Kako crno? Misliš da je ovo smiješna priča što se sad, ni kopija, čovječe Bože, kako kopija crna. Pokušaj kopije. Nije, vjerujem mi, da, eto, ni pokušaj nije. Meni je baš teško palo to te sezone kad se to desilo između njih dvoje. To je dobro za njega, to je odlično za njega, hvala Bogu pa mu se to na kraju desilo, opet ti kažem. Ali koliko sam ja to teško, kao da sam ja s njima, čovječe Bože, kako ti objasnim to? Baš su me potresale te situacije. Baš su me ali to... znaš zašto su te potresale? Zato što su bile iskrene. A okej, ne kažem ja, ali to je imalo u tom trenutku težinu, čovječe Bože, ja sam u tom trenutku tu pored njih bio i slušam da im se... I doživljavaš prosto. Doživljavam, slušam to, ajde, nemojte ljudi da ih razdvajate. Pa zašto vi, mislim, razumiješ ima, zašto ih razdvajate? Okej, zašto neko, mada opet... I ona koja je tu izdala čovjeka, ne znam, ono, najgore ti je kad te neko izda, brate. Ne znam izdaja što bih rekao. Se nikad ne prašta. Normalno da ne. Nikada. Tako je. Kad smo kod izdaje, prevare i tako dalje, ajde da prokomentarišeš odnos. Ja sam vidjela da si već i komentarisao za Anđela i Janitu. Rekao su da su ti kao roboti. Da pa se to lažu. Iskreno. Pa meni, ja to tako doživljavam iskreno. Iskreno, šta ti kažem? Zamisli, ja sam to i tamo rekao. Kako to, mislim, imaš drugaricu i sad ja svom drugu konstantno bio sam dobar s njim, kakav sam ja to čovjek, razumiješ? Ima kad ja s drugom, djevojkom, sutra, ženom, primjer, ne znam kako da ti dam primjer. Kakvi su to principi? Opet se vraćam na ono nenormalno stvar. A nema veze da sam li ja s tobom bio dobar. Šta ja? Evo, na primjer, ja sam sa Stefanom Karićem. Mi smo se družili i bili smo mnogo dobri. I dalje nismo loši, ali ne družimo se kao prije. I šta sad treba ja sad za njega da pričam svašta, nešto i što nije i što jeste i šta treba prljave, da se svađam ja sa, mislim da se prepirem, da tu, mislim, znaš ono, ako je negdje neko prema nekom pogriješio u redu, okej, mi smo se nekad družili, pa kako, na šta bi to ličilo, da ja sad pljujem po njemu i on po meni. Pa ružno. A to govori onda nismo, tebi ili konkretno njemu? Ali nije svako isti, znaš, nisu to, nisu oni mi, razumiješ, i nisu oni neko drugi, znaš. Oni su ono što jesu, a šta su oni, to govori o njima. A da li je Anita zaljubljena u Anđela? Šta ti misliš? Nije to jako. To nema snagu sekunde. To nema sekund snagu. To vrlo lako može da razbije neko, a ovako, ko hoće. I ko smije. Pa ja mislim da Stanislav već razbija to. Ja ne pratim. To mora neko ko ima moć, ko je dominantan, ko je jak muškarac. Znaš, kad se tu muškarac pojavi, onda drugačije bi sve to bilo. Ovo trenutno ne pratim, ali da se muškarac kao muškarac... Vidite, vjerovatno će oni da vam kažu sad iz inata. Da. Ako ih vi ovo pitate, kad bi ih ovo pitali, ne, znaš, apsolutno neće niko, ne može niko. To hoće reći. Naravno, to i treba da kažu. To i treba da kažu. Ali tu muškarac... zavodnik ozbiljan i neki ozbiljan, da kažem, onako šmeker mangup. Nema šans. Ma on tu pravi haos. Ja, čekaj, s obzirom da se kao razumeš, pratiš MMA, pratiš to sve, kao upoređujete sa McGregorom i to sve. Reci mi, s obzirom da je on MMA borac, kažu kao te uši, kako su im to, kao definitivno to svi imaju, to svi gledamo kad su im oko čudne uši. Da li ti si čuo ikada za njega kao MMA borca? Koga? Pa za Stanislava. Vidite, uši. Evo da vam objasnim šta je to. Pantera. Pantera. Kako ne znaš za Pantera? Stvarno ne znam. Iskreno ti kažem, te uši, to hrska, to samo ljudi, hrskavica, to možeš da izvadiš, odeš kod doktora i kažeš mu, ja bih da... Ali što su im takve uši, da se grizu? Ma ne grizu se od udaraca, to je sve od udaraca. I nos isto, kad od udaraca strada. I ne moraš da budeš profesionalan samo ako ti je nos slomljen. To uopšte nema pravila. Što treba da nemaš glavu i onda si profesionalan. Zato što se baviš kickboksom jer si dobio nogu u glavu. Ne, to nema uopšte pravila. To ljudi lupetaju gluposti. To veze s mozgom nema. Okej, nagnječi se uho tokom borbe.
tako jedino dođe do neke, kako se zove, do neke povrede, to, ali to nije ništa strašno. Ne činite to nekim svjetskim profesionalcem. Ono te pitam, da li si nekad ti doživeo nokaut? Ne, nikad nisam nokautirao. Mene je uvijek zanimalo što se desi pa onako... Ne, desi se prekid filma, desi, to su klasični nokauti. To je klasičan nokaut iz kojeg prekid. Se ne budiš. Znaš, ali to mi se stvarno nikad nije desilo. Ma ne, pa to može nikad mi se desilo opasno. Čak nije ni da sam u knockdownu, ni da sam uzdrman. Desilo su mi se povrede gdje sam morao da prekinem, na primjer, meč. Imao sam povredu. Povredu noge gdje sam morao da prekinem meč. Nisam mogao da nastavim dalje, nisam mogao da stojim na nogu, a pritom to mi je bila slaba tačka i tu bih dobio udarce. Samim tim bi izgubio meč svakako. Nisam mogao da se čuvam to nikako. Znaš što mene zanima? Malo pre si onako baš si čačnuo temu. Zanimljiv mi je način na koji si rekao. Kad bi se pojavio pravi muškarac, da li smatraš da sada u realitiju ne postoji alfa pravi muškarac? Ono što ti kažeš mekečina prava. Ne. A čekaj, kako Anđela predstavljaju kao Apolon sa Zvezdare? Misliš da mu ne stoji to? Stvarno nisam obraćao pažnju na to, ali ne obraćam previše pažnju na to. A misliš da nije dovoljno muškarac? Ono? Pa ne znam, iskreno, ja sam rekao da u potpunosti muškarca u kući, sad ono da kažeš mangupa nekog, frajerčinu nekog, ne. Ono da kažeš, brate, znaš, ono, teško ljudina. Da ima, brate. Ljudina, kuca, bro. Ne znam kako ti objasnim. Ne znam šta bih ti rekao iskreno. Znaš, previše je to meni napumpano samo i ništa ma, više. Ma da. A ti si neko ko se negdje onako dobar je kada je reč o psihologiji, o tome kada se procenjuju ljudi. Da li smatraš možda da je Anita i dalje zaljubljena u Maturu? Sigurno ne, nije zaljubljena, ali nije ravnodušna. Nije ravnodušna. Zato što sam ja vidjela dosta komentara, ima razni koji podržavaju Anitu i Maturu i oni kažu da su se njih dve dogovorile. Pa ima te priče da su se oni, da su se one dogovorile, nego da je to neko isplanirao. Znaš, da je to već sve isplanirano unaprijed i da se to samo realizovalo i da na kraj, znaš, na kraj ispalo, znaš, mi smo sad loši. Zato je i ovakva situacija kakva jeste. Možda da je to stvarno bilo, možda bi bilo malo drugačije. Da. Ali evo imaš na primjer, ali ljudi ne prihvate, znaš kako, svakako ljudi nisu prihvatali i ne podržavaju, ja ne podržavam to. Te odnose, to muško-ženski, muško-muško, to je za mene, na primjer, nešto da. Strašno. Ali opet ti kažem da to javno mnijenje ne podržava. To ljudi, znaš, većina, ajde da kažemo većina, nije saglasna sa tim. Zato je to dobilo takav odraz. Ako je dobilo takav odraz, smatram da nije. Pa ništa ja specijalno nije. Se da, nije dogodilo. Pa, mislim, da. Šta se dogodilo, što se nije dogodilo. Što a pritom, već nije vidjeno. Znaš kao, znaš, niko tamo nije, brate, nikog, znaš, mačovao čovječa. Da, ma, prosto nema ništa novo, već smo sve vidjeli. E sad da se krenemo na sljedeću temu koja je isto interesantna i ljudi masovno opet komentari, što je odnos Aneli i Janjuša i čak si ti izjavio, citirat ću te, ne mogu da verujem da žena može takve stvari sebi da dozvoli, dete ispošta zbog ljudi koji ne vode računa ni o sebi, a oni žive život bez granica. Ona priča sve najgore moguće o njenom životu, meni je užasno bilo, ona je težak polerant i ne bih da vređam žene, ali ispod toga nema. Pa mislim da sam sve rekao tu. Mislim da sam ti tim sve rekao. Samo hoću da kažem da su stvarno žensko biti je nešto posebno. Mislim, u smislu, ono, ja imam majku, imam djevojku, imam i sestre, znaš, ono, i znam i ljude koji stvarno vode računa o djeci ženskoj. I stvarno žena treba da je nešto posebno. Znaš, da vodi računa o sebi, da pazi s kim će da bude, da se njeguje, a ne sebi da dozvoljava neke stvari. Mislim, to mi je suvišno i da komentarišem iskreno. Pogotovo ako ima decu. Pa naravno, mislim, imaš partnera s kojim se pljuješ, čovječe Boži. Pljuje on tebe, pljuješ ti njega, najstrašnije moguće stvari iz života iznosite jedno drugo. Da, ali to su baš... Ali mislim, to ne daje ono, znaš ono, to nema granicu. To da nema granicu, pljuje on nju, pljuje na njega, imaju dijete. Da li smatraš da ova sezona najdalje otišlo? Pa najdalje. Kako nije, čoč, izašao i snimak eksplicitni gdje on tvrdi da je sa njenom sestrom. Pa čekaj, što si živio s takvom ženom ti? A što si živio s takvim čovjekom? Strašno. Brate, tražiš djevojku ili ženu shodno tvojim interesima i ako se složite, ako ste isti, ako ste zaljubljeni oboje, ako se zdravi oboje, to vidite jedni, znaš, ako radite zdrave stvari u životu, ako se, znaš, ono, podudaraju vam se putevi,
Ako, znaš, suprotnosti se ne privlače. Tako je. To ne postoji, suprotnost se ne privlači. Možda ti privuče samo onaj ko isti kao ti, osoba koja je ista poput tebe. Tako je. Koja isto voli sve što ti voliš. I to jedino može da vas zadrži i da vas spoji. Kako suprotnost, mislim, tu odmah dolazi do razilaženja. Dobro, idemo na našu prvu rubriku, a to je Udar sedme sile. Prvi naslov. Mensur Ajdarpašić pobegao od novinara da ga ne bi pitali o hapšenju brata. Da li si ti ikada bežao od novinara? Ja ne bježim od ničega, a samo od problema se sklanjam jer mi ne treba. A što se tiče toga, to je kroz medije bilo i ja u životu svog brata nikada ne govorim. I mene nikada novinari nisu pitali o tome. Ja su samo u nekom trenutku nešto i stvarno ja ne želim tu da se miješam. Niti da govorim o tome. Nekako se odmah si u startu stavio granicu, neke stvari koje nećeš da pričaš, neke stvari koje hoćeš da pričaš i otvoreno pričaš o tome. A svaka ti čast što si sačuvao opet nečiji život od javnosti. Razumeš, ja nekako smatram da treba da se i taj neko pita. Jel želiš da se tvoje ime pojavi u javnosti? Da. To je jako važno. Dobro. Detalje sa suđenjem Mensura i Bojane. Evo šta je Ajdarpašićev advokat tražio od Pavlovićeva. Šok, epilog. Pa znaš kako, ja uvijek kažem da ja mogu da oprostim, ali ne opraštam svima. To ne znači da ako ne oprostim, ja sad idem u neki, da kažeš, rat s nekim. Nego samo anuliram, ali ne želim da oprostim i ne želim da se, znaš, samo sklonim po strani i ne interesujem, idem dalje. Nisam ja rođen da neko gazi na mene. Apsolutno. Niti mi je majka rodila da neko gazi po meni, niti me otac napravio da neko gazi po meni. Ne moraš da me poštuješ, ali ne možeš bez razloga ni da me vrijeđaš, ni da me gaziš. Jer, znaš, ja vrijedim, znaš, ja vrijedim i ne želim da dospustim to sebi. Mislim, svako može danas da ti kaže svašta. Apsolutno. Okej, reci, nije bitno. A zato ćeš da snosiš posljedice, ne zato što ja želim da se daleko bilo nešto znam. Nego zato što treba da postoje posljedice. Pa moraš da imaš granicu, čovječe. Ona je pretjerivala, nije meni to što znaš, nego izazivala me. Znaš, ja ne znam kako da doživim, čovječe, djevojka. Žensko. Žensko, muško u tijelu ženskog. Znači, ne znam da procijenim. Znaš, ono, u trenutku me dođe, alo, muškara, znaš, ono, pa onda se sjetim da je žena, čekaj, onda ne znaš što da radim, razumiješ? A vrijeđa kao muškarac. A vrijeđa, ne kao muškarac, no kao sto muškaraca. Služaj, ne kao jedan, no kao sto. I pošao sam, posle smo odlučili da damo taj slučaj sudu, znaš, da on to riješi. Nije to zbog para, to je samo da bi to prestalo. Jer je to trajalo toliko da prosto... Znaš, ono, nedopustivo je, čovječe Boži, daj, stani malo. Zaustavi se. Ne možeš da odreaguješ kao muškarac. I onda ću ja to... Da, jer ti nisi osoba generalno koja tuži bilo koga. Nisi uopšte u tom svijetu. Ne, ne bavim se ti, nisam u tom svijetu. Ali su to advokati napolj ljudi koji se bave mnome to radili. I tim se bavili, razumiješ. Pa i treba to da radi. Ali ja sad kada sam izašao, ja ću neke stvari da znaš i da svoj život dalje. E, tako je. Ti si čak i rekao, bilo je komentarisano da si ti ustao i da si rekao, obratio se porodici ili ne znam kojim advokatu, da bez tebe se ništa ne radi. To se spekulišao. Šta sad to znači? Šta Mensur, šta da se čeka na njega? Da li za ugovor ili bilo šta? Možda si zapravo mislio i na to vezano za... Dobro, to je neka stvar koju ne bih... Lično je tvoje. Lično. Samo ne bih da, znaš, nisu tio da se više procesa, znaš, ali okej, oni su svaka čast ljudima koji su vodili računa meni, moje podršci i ljudima, mojim prijateljima iz Beča sa kojima su bili neki moji bližnji u kontaktu. Oni su odradili posao, mislim i odradili posao i bili tu uz mene i za mene uvijek iskreno, onako, stvarno. Ponosan sam na njih i čast mi je što stvarno imam takve ljude pored sebe. Da. Koliko se, kad pogledaš tvoj ulazak u prvi reality i sada evo sediš u toj stolici, kolika je promjena? Velika je razlika. Velika je razlika s njim. Pa to je isto kao sad da me, znaš, da odem u okean da plivam. A plivao sam do juče u bazen i u hotelu sa pet zvijezdica. Kako ne? Znaš, to ti je drugačije malo.
drugačije malo to. Ti isto kada te bacite neko, ili ne bacite neko, odeš sam, ali žargonski rečeno, bacite neku na nepoznat teren. Da. Znaš, ono, uđeš u mediju, ti ne znaš da čitaš između redova, ne poznaješ uopšte psihologiju, ne poznaješ uopšte ništa ne podaš. Sva sreća, pa si ti mensur, pa ti rukama loviš ajkule, tako da nema problema oko toga. I odlično si se ti snašao. Ali odlično si se snašao. Sad može da provali obloga, samo otvori one prozor. Znaš o čemu se radi? Znaš o čemu se radi? Radi se o tome što se ponašaš shodno situaciji. U smislu, ne možeš ti da se ponašaš isto u nekom tamo restoranu i u emisiji televizijskoj. Apsolutno. Prosto sve i da hoćeš, nedopustivo je. Zato što ne možeš, mislim, ipak je to televizija koja čuva svoj ugled. Da, naravno, slažem. Sve to ide jedno s drugo. Mensur koji leži na krevetu i gleda one plazme TV kaže, ovi ljudi nikad ne gase ove plazme. Da. I sljedeća scena, Mensur koji lomi. Koji lomi i plazme, da, znam, sjećam. Taj klip. Joj, to sam negdje vidio. To sam negdje na TikToku vidio. Da, nisam mogao da ga najde plazme. Da, ali to su, da, kad se napravi tako, smešno je. Da, pa jeste. Ovo plazem se nikad ne gasa. Ne, viralno, to je viralno, to je ludilo bilo. I što je najgore, to je ljudima bilo simpatično. Ljudi su kao, kao moj tip muškarci, kao stavi mi nekako na televizor, zamisli to, kako je ludilo, brate. Ne, samo mi je fascinantno bilo što se televizori ne gase, čovječe, bože, nikad. Non stop rade 24 sata godinama. I onda se ih ugasio. Pa dobro, nizam ja ugasio, onaj... Sljedeći naslov. Mensur Ajdepašić, opleo po zdravljima, najgore je prošla Aneli. Ispod toga nema dalje. Najgore prošlo. Tvoja izjava je, to sam čitala, da si ti čak rekao Janjušu, ova žena će ti doći glave. Ne, ja sam ovako u startu rekao Janjušu, okej, i Aneli je nečija čerka i sestra i ne bi da se nešto shvati stvarno pogrešno. Okej, ja nemam ništa protiv nje, ja samo komentarišem, govorim o situaciji i oni sami znaju da to nije lijepo. Shvataš sve što se dešava. Samo, hoću da kažem da, rekao sam Janjušu, ovaj mali Uroš ovaj, i ovaja i ona, ne trebaju ti, šta ćete skupo ovo? Da. Ja sam mu stvarno to rekao na početku reality. Ajoj, brate, kaže. A se on stvarno zaljubio? Ja nisam tijel da mu kažem da se nešto ne naljuti, da me ne shvati nešto pogrešno čovjek. Razumiješ i me. Ja sam mu samo rekao na drugarski, brate, mislim da će ovo skupo da te košta. Da li smatraš da je on imao veliki gubitak što se tiče porodice, pa zapravo da je u Aneli i Urošu, da kažemo, našao tu neku pozitivnu stranu gdje se nasmeje, gdje se... Da, pa meni je stvarno žao zbog situacije koja mu se desila i bilo je jako teško i napeto u ovim nekim momentima. I sad, da li je on našao utehu u njima, on je i prije toga sa njima bio. Da. Pa da li mu je lakše to palo ili nije, to samo najbolje zna. Kao neko ko se susreo sa dosta tih i loših komentara i dobrih komentara, kako se izboriti? Kako ti reaguješ kad dobiješ hate komentar? I postoje ljudi koji mene ne vole, to je prihvatljivo. A kako si izboriš? Jesi nekad odgovorio na hate? Pa ja ne nikad u životu, stvarno. Zamislio da još da odgovara na komentare. Ja umem da odgovorim, baš se iznerviram. Ma joj, taman posla. Meni je Dejan Dragović rekao da to treba da radim povremeno i da to onda izbaciš sve. Ma, Dejan je samo, on voli da se raspravlja, ja ne volim. Stvarno mu je da vređuje, baš ono baš bezobrazno. Da. Koga vređuju? Pa oni ti fanovi. Evo sad u komentarima će sigurno da bude dosta. Ali ne, ja stvarno nema veze. Ko hoće, ako misli neko suprotno od onoga što ja, kakav sam ja, ima pravo da misli, ima pravo i da kaže što je, Bože moja. Ali nema pravo, svako da ti vređa, ćeš da budeš, da nećeš roditi decu, da ćeš biti bolesna. A dobro, to ne, stvarno to ne. A ljudi, dobro, a vidiš da ima, nažalost, pravo. Mislim, kako ti objasnim, nema pravo, on ga daje sebi. Ne postoji ograničenje za to. Nema to, da. Svako može napiše ko hoće. E sad, da li je to normalno da sebi neko dozvoli da ti napiše tako nešto? To je druga stvar. Ali ja moram da pohvalim Mensurovu podršku kad god smo snimali. Ja mislim, Dejanova i njegova podrška, ja mislim, kad god smo snimali sa vas dvojicom, nikad ružnu reč. Nikad ružnu reč nam niko nije rekao. Nikad. Nikad. Svaka čast i tvoje podrške. Kakav favorit, takvi fanovi. Tako je. Da. Oni su stvarno ljudi koji prije jesu kad su me branili, ali sad u komentarima je to nikad. I to je naš većinski taj dio je stvarno profesionalno. Dobro, i kad zamere nešto, zamere na lep način. Pa da. Iz dobre namere zapravo. Nije zlo. Za sve postoji lep način. Idemo na posljednju rubriku, jer ja moram da kažem za naše gledalce, mi smo na svoju odgovornost i pošto smo autori ove emisije, ove naše emisije, mi smo izbacile onu rubriku koju ti najviše voliš, a to je
YouTube kanaljenje, gde su kanali, gde su loši komentari. Jeste, mi smo to izbacile baš zbog tih, nekako osjećam tu odgovornost, da ne treba da im dajemo podstrek da komentarišu što ružnije, ne bili smo nazad to pročitali u emisiji. Tako da smo nazad tu rubriku ukinule. Eto, toliko od nas protiv cyber nasilja, prosto rubrika je uklonjena da... Kod nas toga nema. Naš doprinos, jeste. Idemo na rubriku Show Blitz. Znači, mensore, imaš 5 pitanja, odgovaraš sa da ili ne i na jedno pitanje imaš pravo da pritisneš taster, to je ono Zvonko Spasić. Zvonko, da ga vidim. Zvonko Spasić, da, to je Zvonko Spasić. Pritiskaš taster i na to pitanje onda ne moraš da daš odgovor, time završavamo emisiju, zahvaljujemo ti se i tako dalje. Da li si spreman? Može. Prvo pitanje. Da li je istina da su te mnogi reality prijatelji razočarali? Reality prijatelji razočarali, iznenadili. Znači da. Neočekivano. Da, ne? Iznenadili neočekivano. Sljedeće pitanje. Da li je istina da otvaraš privatan biznis u Crnoj Gori? Istina. Znači da. Dobro. Ne može da ga... Ne može, to je devica. Nikako. Devica, nema šanse. Aha. Ovo će biti zanimljivo sada. Da li je istina da si izvjesni deo života radio kao žigolo, specijalizovan za starije dame? Je to ozbiljno pitanje ili za šalu? Ali specijalizovan je starije dame. Imaš specijalizaciju, čoveče. Neki to rade godinama. Može se, čoveče, budalaština. Dobro. I posljednje pitanje za večeras. Da li je istina, mensure, da se vraćaš u reality? Znači, ovo je gori. E, sad ozbiljno se vraćaš u reality. Ne. Nikad. Ne. Makar ovo, mislim, ovo sad, način na koji razmišljam u ovom smjeru, stvarno nema reality. U ovom stanju, u ovom mozgu, ovo sve ne, ali nikad ne reci nikad, prosto jednostavno, ko zna da te živo pa ne znam da ću sutra biti živ. Hvala ti puno, bilo nam je zadovoljstvo. Hvala ti puno što se nas ispoštovao. Nadam se da ti je bilo prijatno. Svakako. Hvala na divnim riječima, hvala na predivnoj najavi i drago mi bilo. E, nastavit ćemo, nadamo, saradnju i bit ćemo upućeni u svede kao što ti uvek ispoštujemo i ti nas uvek ispoštuješ. Želimo da se zahvalimo našim prijateljima emisije Voda divna, u kojoj uživamo svaku emisiju baš na svoj posljedno. I meni što se baš dopala. Tako je, ja evo pjuckam. A naše gledalce bismo podsjetili da nikako ne zaboravite ekskluzivne vesti na portalu Hype.tv.rs, bosanski kanal YouTube i vidimo se sljedeće subote. Ostanite uz nas. Lep, zgodan i neophodan. Iz početka nećeš. Lep! Ne. Bez brige, ali vrlo dobro, pažljivo slušam pitanje. Da. Viš kako te uspio, spojena sam iskreno. Kao stavi onaj prah i kao bap, šamarčina. Meni on... Lep, zgodan, neophodan. Neostrašiv i preke naravi. Neostrašiv, ali preke narave. I preke narave. Kako sam mislim? Stavit ću sam lep, zgodan i neophodan. Neostrašiv, preki naravi, ali iskren. Što je kupila našu publiku? Publiku, ne naravi. Jel možemo da snimamo? Čekaj, mi ćemo. Neko ko je... Mama koji ne ustaje, grizi i bori se. Ja kažem, on je posebno, on mislim možda reći što hoće, tako da nekada. Ja gledam prazan papir, možda mi kaže što da pitam, nevjera, nismo se dogovorili. Čekaj. Nažalost, izvinjam se. Baš me zanima tvoje mišljenje. Nažalost. Ostavite za. Bravo. Čiča, miča, gotova priča. Hoćete i odjavu da snimite sad? Mi nemamo odjavu, mi odjavljamo.